A sada molim gospodina Viktora Orbana, premijera Mađarske, da da svoju izjavu. Poštovani gospodine predsjedniče, dame i gospodo. Érdekes és izgalmas időpontban történt meg ez a stratégiai tanácsülés. U jednom veoma zanimljivom trenutku i teškom trenutku smo održali ovo zasedanje našeg strateškog saveta. Túl ez egy külön i osim toga što ga ima zaista prijateljske odnose jedno prema drugom, ovo je azonban már senki nem lepődik meg, hogy a szerbek és a magyarok magas szintű stratégiai tárgyalásokat folytatnak és együttműködési megállapodás. I Srbi imaju razgovore i vode razgovore na strateškom nivou i potpisuju važne sporazume. To je za svakog već danas prirodno. Ali zaboravljamo koliko je rada i truda iza toga. Ezek mögött a kapcsolatok mögött nagyon sok évnyi megfeszített munka áll. Se nalazi trud višegodišnji, mogu čak reći decenijski trud i rad. Munkának a motorja Aleksandar Vučić elnök úr volt az elmúlt évtizedben. Je pro protekloj deceniji bio predsjednik Aleksandar Vučić. Kinek szeretnék a magyar kormány nevében, de Magyarország minden polgára nevében is köszönetet mondani. I zbog toga želim da mu se zahvalim u ime mađarske vlade i u ime svakog mađarskog državljanina. Hogy mindent megtett, hogy a szerb-magyar kapcsolatok a történelemben soha nem látott mu, što je sve kedvező učinio, da mađarsko-srpski odnosi dostignu jedan historijski nivo. Két ambiciózus nemzet találkozott a mai napon. Naša su se dva ambiciózna naroda ovog dana. Tehát én csak a magyarok nevében beszélek. Ja, naravno govorim samo u ime Mađara. Da, hogy a szerveket elnézem, ott is van ambíció bőven. Kako vidim Srbe i kako ih poznajem, mislim da i oni imaju ambícia dovoljno. Mi még sok mindent akarunk a világtól. Dakle, mi još mnogo toga hoćemo da dobijemo sok igazságtalanságot kell orvosolni. I treba da ispravimo mnoge krive drine. Hiányzó egyensúlyokat kell megteremteni. Treba da stvorimo balans. És elvesztegetett történelmi lehetőségeket kell bepótolni. I treba da pokušamo da iskoristimo, da nadoknadimo istorijske šanse koje su propuštene u prošlosti i ne smemo da dozvolimo da se pomirimo sa sudbinom koju nam je odredio 20. vek. Mi želimo da budemo i jedna i druga bogata i velika zemlja, značajna zemlja. I drago nam je, naravno, ako imamo suseda, susednu zemlju koja gaji isto takve ambicije. Részben, mert az ember ebből delom erőt merít. Toga, što to čoveku daje snagu. Részben mindenki tudja, hogy jó szomszéd fölértékeli az ember saját telkének az értékét. Jere, praktično, ako imate dobrog suseda, onda i vaš posed, vaše imanje dobija veću vrednost. Tehát egy sikeres Szerbia az megdöveli Magyarország értékét is. Tehát egy uspešna Srbija jača i Mađarsku i povećava i našu vrednost. Tako da je u našem interesu da Srbi budu zadovoljni, uspešni i da se bogate isto kao i mi. Ez szerintem az a jövőhöz való közös Mislim, viszony, da je to naš zajednički odnos prema budućnosti i što je i osnova, jedna od osnova naše saradnje. Ebben nincs semmi új. Dakle, ono što sam do sada rekao, u tome nema ništa novo, to smo i do sada znali. Ami új, az a helyzet, ono što je novo, to je nova situacija u svetu. Amit elnök úr, mi itt Magyarországon úgy hívunk, hogy új realitás. Mi to nazivamo ovde u Mađarskoj, predsjedniče, nova realnost. Az amerikai elnökválasztás egy új realitás jött létre. Američki predsjednički izbori su stvorili jednu novu realnost. Azzal, hogy Európában megjelent a patrióták szuverenista képviselőcsoportja és politikai tömrülése, Európában is újraállítás. Pojavile pristalice suvereniteta i patriotizma. I u Európi se stvara nova situácia. Olyanok, amelyeket eddig inkább hátraszorítottak. Uspešne biti nove snage, odnosno snage, koje su do sada bile potisnute i koje žele, i to su narodi suvereni koji žele da postignu uspeh. To je novi realitet i u Evropi svako treba svoju sudbinu, svoju politiku da prilagodi toj novoj realnosti i zbog toga je današnji susret bio zaista izazovan jer treba da znamo kako će Mađari i kako će Srbi da odgovore na izazove ove nove realnosti.
A válaszaink egy területen egybeesnek egymással. Na jednom području, po jednom pitanju, naši odgovori se podudaraju. A szerb-magyar együttműködés elmélyítésével válaszolunk. Da na ovu novu realnost mi odgovaramo sa produbljivanjem mađarsko-srpskih odnosa. Nem csak szélesíteni akarjuk, meg intenzívebbé tenni, hanem mélyíteni akarjuk. Da proširujemo te odnose, nego i da ih produbljujemo. Olyan területekre is ki akarjuk terjeszteni, amelyek eddig nem álltak a középpontban. Da ih razvijemo i na takvim područjima, koja sada nisu bila u fokusu. A biztonság felértékelődik, akkor biztonság területén is jobban együtt. Ako u ovoj novo realnosti bezbednost dobije na značaju, ako u Evropi se postavlja pitanje energenata, onda mi treba po tom pitanju da sarađujemo. Dakle, uvek da vidimo šta je ono što je aktuelno. Hogyha attól kell tartanunk, hogy Európában blokkosodás következik be, bojavamo toga da će u Evropi doći do stvaranja blokova. Protekcionizmusa válaszol az új helyzetre, akkor Evropa odgovori sa protekcionizmom, onda mi treba da jačamo konektivitet i još jače da se povežemo, još uže da se povežemo. I zbog toga su današnji pregovori, razgovori se vodili o tome na koji način možemo još tešnje da se povežemo. Mindannyian tudjuk, hogy Magyarország energiaellátása az elmúlt évek fejleménye miatt egyre inkább Szerbián keresztül történik. Razvoja događaja proteklih godina, mađarska energetska bezbednost sve više obezbeđena iz pravca Srbije, jer je ukrajinsko-ruski konflikt iz drugog pravca zatvoren i zbog toga je za nas lehetőséget és garanciát adó ország lát Magyarország számára. Postala zemlja koja nam pruža garanciju za tu bezbednost i danas nemamo važniju zemlju u pogledu mađarske bezbednosti. Bilo da se radi o energentima ili drugome, nego što je Srbija. Zdje Srbija kulčorsak Mađarorsak sama. Glavnim energentima snabdevamo se danas iz pravca Srbije. I zbog toga smo danas razmotrili naše investicije. Odlučili smo o novim investicijama vezano za snabdevanje naftom, za pitanje snabdevanja gasom, za pitanje snabdevanja skladištenja gasa, odnosno snabdevanja električnom energijom. Od kraja ove godine već računamo da će početi da radi berza električne energije, a do početka 2026. godine smo odlučili da završimo brzu prugu Budimpešta-Beograd. Ami Szerbián keresztül jön Magyarországra. To je također jedna značajna konekcija između Mađarske i Srbije. A također smo vagy nemzeteink, polgárai dogovorili hátrányosan érintő állapotot, amely a situáciju koja se razvila na našim graničnim prelazima radikalno izmenimo u interesu naših građana i jedne i druge zemlje. I dogovorili smo se da ćemo granični prelaz na autoputu Reske Horgoš pretvoriti u najmoderniji najkulturalniji granični prelaz u Evropi i to u jednoj zajedničkoj investiciji koju ćemo zajedno i da sprovedemo. I na kraju želim da pomenem Magyarország is a béke oldalán van. Da se Mađarska također zalaže za mir. Ez a közös álláspont is erősíti a szerb-magyar barátságot. I to je zajednički naš stav, koji jača još više naše prijateljstvo. És a béke oldalán is fogunk maradni, mint magyarok. I mi, Magyari, ćemo se i dalje zalagati za mir, bilo šta se desilo narednih nedelja. Nagy konfliktusokat vállaltunk, hogy elkerüljük, hogy beletoljanak bennünket az oroszlukán háborúba. Mi smo prihvatili zaista ozbiljne konflikte, da nas ne bi ugurali u konflikt između Ukrajine i Rusije. Mi smo za mir i tako će to ostati i u budućnosti. Megelégedéssel állapíthattuk meg, sa hogy a magyar elnökség idején smo ustanovili da je za vreme predsedavanja Mađarske Európskom Uniom, odnosno Savetom Európske Unije, érdemi segítséget tudtunk nyújtani Szerbiának. Da smo bili u mogućnosti da Srbiji pružimo znatnu pomoć. Az európai integrációs való közeledés folyamata gyorsabb legyen és nagyobb lépések kellene haladni. Da se ubrza i da sa većim koracima napreduju u procesu európske integrácie. Európa mora da shvati az európai unióra, hanem az európai Srbiji potrebna Evropska unija, nego Evropskoj uniji potrebna Srbija.
Európának növekedési dinamika problémái vannak. Európa ima problema sa rastom, ima problema sa dinamikom. Új dinamikát, új energiát, novú dinamiku, novi polet, možemo da se nadamo za to samo od Szerbia novih članova. Srbija je najbolji kandidat za to. Valaki meg akar győződni arról, hogy mit tud adni Szerbia da se uveri, šta Srbija može da pruži európskoj ekonomii, onda ja predlažem da poseti Beograd u roku od u razlici od 3 meseca, pa će se uveriti svojim očima što je to što Srbija može da pruži Evropskoj uniji. Dakle, mindent meg fogunk tenni a jövőben is. Mi ćemo imati i dalje u vidu interese Evropske unije i Srbije i naše i zahvaljujem vam se u to ime na današnjem radu. Hvala. Köszönöm szépen, miniszterelnök úr. Hvala, gospodine premijeru, a sada molim gospodina Aleksandra Vučića, predsjednika Republike Srbije, gospodine premijeru, sada molim gospodina Aleksandra Vučića, predsjednika Republike Srbije, da da svoju izjavu. Poštovani premijer Orban, dragi prijatelju, dragi Viktore, zahvaljujem se na gostoprimstvu. Zahvaljujem se u ime cele delegacije Republike Srbije. Mi se ovde osjećamo baš kao kod svoje kuće. Nadam se da se vi isto tako osjećate na teritoriji Srbije. Bio sam u Budimpešti pre nekoliko dana na skupu Evropske političke zajednice. Razgovarao sam sa Viktorom dugo pre dva dana u Baku u Azerbejdžanu. Danas smo razgovarali dva sata sami i imali smo još tema. Ovo sam rekao zato što svaki dan da se sastajemo, tako se munjevito menjaju stvari u svetu, da bismo svakoga dana mogli da čujemo nešto novo jedan od drugoga, a ja svakako se ne libim da to kažem, naprotiv time se ponosim. Kad god sretnem predsednika mađarske vlade, uvek mnogo toga naučim. Hvala Viktoru na prijateljstvu, on je bio izuzetno ljubazan i preterano me hvaleći govorio o ulozi u stvaranju dobrih srpsko-mađarskih odnosa. Istina je da most u tim odnosima su predstavljao pokojni Ištvan Pastor i partije Saveza vojvođanskih Mađara, ali je to sve bilo urađeno na inicijativu Viktora Orbana. Ja sam mu poverovao i zaista sam uložio i svoj trud i političku snagu. U Srbiji nije bilo lako, ali je to sve urađeno na inicijativu i sa ogromnom energijom i sa izuzetnim autoritetom Viktora Orbana. Hvala mu na tome. Ja vama, mađarski prijatelji, mogu da kažem jednu stvar. Možda to ljudima nije mnogo važno, ali odnos Srba prema Mađarima i Mađarskoj se toliko drastično promenio da to ne liči na onaj odnos od pre 10, 15 ili 20 godina. Danas vi kad igrate neku utakmicu gotovo protiv bilo koga, Srbi listom navije za Mađarsku. Viktor Orban je, da se ne naljute, rekao bih, možda jednako popularan ili popularniji u Srbiji nego u Mađarskoj, iako je u Mađarskoj neprikosnoven i neprikosnoveno popularan. Toliko kakav je odnos Srba prema Viktoru i prema njegovoj politici. A ovo sam sve ispričao zato što, i to ću da objasnim na sledeći način, naše veze su sve dublje, suštinski, strukturalno, političke, ekonomske i međuljudske. Naše veze produbljujemo sporazumima, sada imamo ukupno 173 sporazuma bilateralne između Srbije i Mađarske, danas je 7 novih sporazuma. Ali nije reč samo o sporazumima, mi rešavamo probleme, zajednički se hvatamo koštac sa problemima. Ja čestitam Mađarskoj, pošto jesam politički veteran i već dugo sam na vlasti, znam kako je to teško kada želite u svakoj sferi društvenog života da budete uspešni, ambiciozni, baš kao što Viktor to radi. Mnogo je to komplikovano i hoću to da kažem moje mađarskoj braći i prijateljima da znaju da je to strašno težak posao koji Viktor obavlja na izuzetan način. Hoću se zahvalim na tome što možemo da razgovaramo o povezivanju naših zemalja u sferi energetike. Mi uskoro završavamo feasibility studiju za naftovod Alđi Pančevo, idemo u izgradnju.
Mi ćemo da proširimo naše gasne kapacitete u Mađarskoj u skladištima koje nam izdaje mađarska vlada i mađarska država. Trenutno imamo 160 miliona kubnih metara koji su nam rezerva za ovu zimu, ali za 25. i 26. moramo da napunimo ta skladišta da bismo mogli sa sigurnošću da imamo ne samo dovoljno gasa, već i dovoljno električne energije, jer ćemo imati sve veći broj gasnih elektrana u Srbiji. Razgovarali smo i o takvim ulaganjima. Gradimo dalekovode i tu mrežu koja se zove Panonski koridor između Srbije i Mađarske, gde ćemo da imamo i manje gubitaka na mreži i gde će prenos električne energije moći da bude neuporedivo veći nego što je danas. Dakle, razgovaramo takođe i o svim drugim vidovima saradnje u oblasti energetike i Srbija će uvek biti pouzdan partner Mađarskoj, kao što mi, kao što vidite, i gas kada čuvamo i kada pravimo naftovod, pravimo ga sa Mađarskom i očekujemo iz pravca Mađarske i znamo da ćemo imati prijatelji koji će nas snabdevati baš onako kao što i mi sa najvišim pouzdanjem, to jest kako vi sa najvišim pouzdanjem možete to da očekujete od Srbije kada je u pitanju snabdevanje gasom. Osim energetike razgovarali smo i o transportu, o svemu govorio je Viktor o Horgoš-Reske graničnom prelazu. Uz taj veliki građevinski deo i poduhvat koji ćemo da napravimo, to će biti verovatno najmonumentalniji prelaz u, možda u celoj Evropi. Ići ćemo i na to da, i tu nam već mađarska vlada pomaže, mi dajemo naše podatke naših kompanija preko uprave za carina, da bismo mogli da dovedemo u poziciju da se poštuju takozvane zeleni koridori, green lanes, jer to značajno smanjuje troškove naših kompanija, nema redova na granici, nema čekanja, nema ničega. I hvala Mađarskoj što nam po tom pitanju pruža takođe ogromnu podršku. Mi ćemo, što se tiče Beograd-Budimpešta pruge, samo hoću da znaju svi ljudi iz Mađarske, jer ja znam u Beogradu već ljudi pričaju kako će za tih 2 sata i 45 minuta koliko će da ide voz od Beograda do Budimpešte, i to već za manje od godinu i po dana, za godinu i 4 meseca, dakle, te kako će da odu na kafu, te kako će da odu na ručak, te na Esterhazy tortu ili na bilo šta, dakle, tako isto molim naše mađarske prijatelje da dođu u Beograd i hvala Viktoru što je primetio, mi smo ponosni brzinom, načinom razvoja našeg glavnog grada, ali ne samo u našeg glavnog grada, mi sada smo više pruge izgradili za ovih nekoliko godina nego u prethodnih 50 godina. O autoputevima proporcionalno svojoj veličini mislim da gradimo najviše kilometara autoputeva u Evropi. Mi danas već imamo u apsolutnim brojima više kilometara autoputeva nego jedna Rumunija koja je trostruko veća od nas i po broju stanovnika i po svojoj veličini. Dakle, a mi nismo članice Evropske unije i mi nemamo tolike sume novca kojima bismo mogli to da potkrepimo. Hvala vam na podršci na našem evropskom putu, za nas je to značajno i hvala ministru Boki, verujem da će se gospođo Miščević i dalje moći da rade, da nam to pomažu i hoću da se zahvalim svim vašim ministrima, jer mi kad ne znamo nešto, kad ne mogu više, dragi prijatelju, da vas zovem u 10 uveče pa da se čujemo ko neke članove porodice, ne čujem tako često kao vas, ali onda kad znam da sam dosadio, onda ja kažem pa pozovem Petara, pa mi onda Petar pomogne oko veza u Americi i na razne druge načine i gde god može, uvek je tu da učini nešto svoje Srbiji, kao što smo i mi tu uvek da učinimo našoj prijateljskoj Mađarskoj sve što možemo i sve što mislimo da je važno. Mi smo razgovarali o još jednoj stvari koju ja ne bih ispustio, neću da ulazim u detalje, a to je naša vojno-tehnička saradnja i saradnja naših armija i verujem da će u različitim vidovima, na različitim nivoima ona biti unapređena. I što se poslednje stvari tiče, da, razgovarali smo i o sukobu Ukrajine, razgovarali smo o situaciji u Evropi i svetu, uvek, kao što rekoh, mnogo toga naučimo od Viktora. Preneo sam mu i neke svoje strahove, neke svoje bojazni. Nisam siguran da se stvari u svetu kreću u dobrom smeru, zato je naša saradnja još važnija, da bismo zaštitili svoje narode, sačuvali svoje zemlje od ratnog sukoba, od ratnog vihora i da nam mir bude prioritet. Nekada je to, dragi mađarski prijatelji i srpski, nekada je ta reč mir
izgovarale su samo one misice i misteri na onim izborima za mis sveta i mistera sveta. Kad ne znaju šta da kažu, šta u životu želiš, oni gaju mir u svetu i svi se smeju. A danas, da vam kažem, više nije smešno. Danas više nikome nije smešno, pošto svega ima, samo mira nema. A kad nemate mir, onda nema ni ekonomije, onda nema ni napretka, onda nema progresa u bilo kojoj društvenoj sferi. Tako da, suviše sam debeo i suviše kilograma imam da bi mogao da izigravam misicu, čak i u ovom čudnom svetu današnjem u kojem imate te polove za koje ne znate baš koji su, pa ću i dalje da izigravam jednog starijeg, krupnijeg muškarca koji će da kaže da sam veoma zabrinut za situaciju u svetu i da se nadam da ćemo umeti da sačuvamo mir. Srbija će biti saveznik Mađarske, kao što znamo da će Mađarska uvijek biti i partner, i saveznik, i prijatelj Srbije. Hvala najlepše.